Ok, koliko vidim ovde je Blizzardov štand, kompanije, tačni developeri popularnih igrica Heroes of the Storm, Hearthstone, Overwatch, World of Warcraft, Starcraft, Diablo. I ovde koliko vidim neki čudni ljudi sede i gledaju nešto čudno na ovom računaru, što realno ne znam šta je. Ali vratno treba neki turnij da počne ili tako nešto, dok sa druge strane se nalazi štand NZXT-a, koji imaju brutalno kućišta, neko od njih se moli već da vidite u klipovima YouTube kanala PCX. Čika Eriče, čika Eriče, jel može slika? Ne. Ne. Kako si Eriče? Erik. Strana imena sa dva sloga se ne menjaju u vokativu. Znači, osta Erik. Kako si Erik? Cija iz srpskog jezika gramatike. Lepo si, hvala ti meni. Kako si, hvala, nema čemu. A šta radiš onda na NZX, te štando, ako sam lepo izgovorio ime? Iritiram ih. Šta? Iritiram ih. Nerviram ih, smetam im, zezam ih pričom kao lala jer mi se radi polako i tako. Okej, brate, nerviraš i mene, aj čao. Palimo, šalim se. Šta možemo vidjeti na NZXT štandu? Možete vidjeti sjajna kućišta, sjajne kablove i dojaja ekipu koja radi fantastične stvari sa tim kućištima i kablovima. Hvala ti na informaciji. Ej, lepe stolice. Super su stolice. Znate, stolice su brutalne. Jel mogu pokupim nekog posla? Ne znam, ja bih pokupio sam na tvoje mesto, ali... Ako ti prođe, prođe. Jel znaš, Iro, izgledaš... Aj, skini naočare, molim te. Koliko pameti izgledaš na naočarima, ne skide ih više nikad, molim. Ja volim da izgledam glup. A možda i jesam, ponekad. Pa možda sad. Tu gledam gde mi je proka nesto. Evo ga, prokić. Okej, nastavljamo dalje. Tu smo kod NZXT štanda takođe, ovde možete vidjeti brutalna kućišta koja su prelepa. Kad uporedim moje kućište od 20 evra i ovo, stvarno je dosta dobro. Ćao Proko! Lepi ti braci. Ja sam malo bolestan, tako da drži distancu. Ono, 2 metra od mene. Da, da. Okej, rekli su ako hoćemo da pričamo da idemo tamo, tako da ajmo tamo. Ajmo tamo. Prošle godine si bio na jednom drugom štandu, sada si ovde na NZXT štandu. Štandu Asusa, da se radio sa njima, to je sarađivao sa njima, pravio sam neki računar za njima. Sad si na NZXT štandu i... Za njih ne pravim trenutno ništa, ali radim za NZXT, to je radim kao marketing menadžer i eto me na ovoj poziciji ovde. Doduše, nešto sam bolestan, pa nažalost nisam totalno prisutan ni danas ni juče. Ovako, možda će sutra biti ceo dan, ali nisam siguran, ponovno malo zdravlje me uništilo. Erik nam je nešto malo ispričao šta ovde sve ima, ali verujem da ćeš nam ti to ispričati bolje zbog tvoje veće inteligencije od Erikove. Hvala, hvala, to uvijek koji svi znaju. Pored toga što ste mogli standardno da vidite naše kućište i sve ostalo, i još nešto zanimljivo, to su nove Versa Gear i NZXT saradnja stolica koje ste videli vamo pored. To su stolice koje smo izbacili saradnji sa Versa Gearom. Trenutno nam je glavni fokus na H700 i H400 i kućište, jer su to novi vid kućišta, to je smart kućišta, u sebi već imaju LED i regresan kontrolu ventilatora itd. itd. Dosta više ćete vidjeti sami na našem sajtu. To je ono što mogu da kažem da je zanimljivo. Naravno, tu je mikser koji pravi kablove, već uživo za jednog od dobitnika ovih kablova. I možete da pogledate tamo kako je integrisan kam sa CSGO igricom, znači kako igraš igricu, tako ti se help na kućište menja i sve ostalo, to možda vidjeti da će biti baš zanimljivo. To meni zvuči kao neka svemirska tehnologija. Jeste, da napravim taj sistem da kada kupiš health u igri, kućište menja boju, kada se plenta bomba, kreće da pišti u toj boji, itd. itd. Dosta zanimljivih, to je trebalo samo za CSGO moguće, no radi se i drugih, naravno. Sad jedno malo ličnije pitanje, koliko dugo gajište tvoje brke? Brkovi su tu od prilike oko 4 godine, do duše skraćujem ih kao i bradu, to je skraćujem sve generalno, a tu je oko 4 godine, možda 5 godine. Kad ćeš kosu da puštaš? Nemam to planu, to sam puštao kao klinac. Hvala ti intervju. Hvala vam.
Vidimo se. Okej, okay, ovdje neki čudni ljudi rade nešto čudno sa nekim pletenicama, pa ako možete nam kažete kad ćete već da odrastete. Ej, čao, nećemo nikad odrasti, to je poenta. Zato i treba sve bude šareno i lepo i onako da ti ispunjava. Jer u svetu postoji jedno carstvo, u njemu staro i drugarstvo. Tako je. Sad malo šalno stranu, šta tačno radite ovdje i kakvi su ovo pletenice i kablovi? E pa, ja sam Miroslav Đurić, ime mi je nadimak mi je mikser. Ovo su mikser kablovi. Trenutno pravimo za dobitnika set kablova koje on osvojio. Znači ima neki giveaway? Da, da, bio je, to je tačno u saradnji sa mnom i sa NZX Telom. Delimo set kablova i eto, sad trenutno ga pravimo i ovo je proces, kao što viš, malo je nered, ali na kraju ispadne ovako jedan lep. Baš lepo izgleda. Kablova, da. Mogu ponesem nešto malo? Ne. Dobro, onda doviđenja. Sombrero na kiši.